Radi, samo moram sat dušt, le. Jo. Prvi, 92. Još se nisam rodio. What the fuck? Nije taj ključ, ovaj drugi. Jo, vidi ovo. Na tabli. Jo, curin iz dizelica. Aha. Ovej. Ne znam koliko vidite, ali... Curim u gorivo. Na još jednom od 83 mesta koje smo već zakrpili. Farmeru! Farmeru nesrećni. To je čovjek koji nas je proklao na jednom lajbu. Tako da sad ćemo jugu da počupamo kompletno creva za gorivo. Ili ti creva za vodu koje je neko prekvalifikovao da budu creva za gorivo. Nakon što smo jel već rešili ovo, sve čupamo napolje. I turbo. Čupamo. Turbo je stradao još kad smo bili na skupu u Šapcu. Šapcu sa prethodnim vlasnikom Stefanom sam se ganjao, jel, on u njegovoj Škodi turbajku, a ja sa jel, njegovim bivšim drugićem. I onda u nekom momentu kad su preleteli kolonu, meni je zvekao turbo. Ali pobedio si. Pa nije ono znači, to je bilo iz zabave, ono mamo da se... Da. I sad ćete vidjeti jednu interesantnu stvar još takođe. Ovo je jel, Jugo, tunirani, 200 konja, ludilo to, a već u snimku on se nazire šta je pored njega na servisu. Ovo je kao kada tigar i antilopa dođu na ovaj pojilišta da piju vodu zajedno. Došli su u servis da se druže. Sećam se. Gde to ide? Nenad poklonio. Aaaa, je besan! Besan je, dobro, eto, znači odmah pada i prva modifikacija, a? To možemo odmah danas. Evo ovako. Ja mislim da to treba malo drugačije, da to ne ide baš tako. A tako nekako, alaj. Natrat ćemo ga, moramo staviti to. Moram. Mislim, dao nam je čovek, to je za ovaj auto i rađeno, ili ti za njega je kupljeno, ili šta već. Za njega kupljeno, trebalo bi se ofarbati, pošto ovo je malo... Sačuvaj Bože, ajde. Prešlo je sva, ovaj... Sito i rešetke. Nekako mi izgleda smoreno, ali... Da, izgleda smoreno auto, ali meni sviđa ovo. Mislim, ljudi, ovo nije montirano još, ovo je... Sad tako uče bez veze stavljeno. Gledamo šta se dešava i kako to ide, nije baš najjasnije, ali... Sad postoje jasnije kada spustimo. Au! Gde ćeš njom? Možeš pustiti je ovo? Pa viš, obožavam kada te spasi ovako nešto u određenim momentima. Objasni priču iza flaše na akumulatoru. Skup, Šabac. Opet Šabac. Izgleda ne treba, ali imam Šabac. To je u stvari prvi put da sam išao na neki put dalji. U stvari lažem, još sam za BG. Uglavnom ti je putano sad. Da. Zapravo je auto gde god je krenuo kvarija. Biće nam logo YouTube kanala. Da. Fora je kod akumulatora, prilikom ubrzavanja, jel, kada krene da puni turbo i to sve kad krene s otima, akumulator nije fiksiran i pobegne iza i tada je počela neka sitna kišica i meni su pologe došle do pola. Ja sam mislio da mi crkva osigurač, u stvari ne, meni je poluga od visača sela na akumulator i dalje mi je tela vide. I onda sam morao vezicom, jel, da primaknem što vama bliže. Ali nisam ni smeo previše da približavam, zašto? Zato što odmah ispod njega se nalazi džek od bobine. Je, da. I nije teo da mi upali. I onda sam morao da razdvojim malo sa jel, flašom od šipke ove, da bi jel, mogo džek da drži normalno bobine kako bi palio radi iša. Evo da utrži onda kao radi nešto privremeno, samo da dođe na kući. E, on je došao, a ti pričaš šta hoćeš. E, morat će ono instalaciju za radi. E, a neko popravlja turbine? Treba mu. Još uvek na imi ništa, nisu ni držali. Na ovom autu nešto da držao bi da... Drž vodu dok majstori ne odu! Ovo auto je propast. Bukvalno. Ništa, idemo. Ali to ga čini toliko dobro. Da. Ništa, morat ćemo kod popa Stanislava. Da nam svetom vodicom osvešta. Da. Jedni pa ga vam ruke. Ugorio. Ima ga. Ima ga! Znači, dobar. Tako da...
povećamo pouzdanost i kvalitet na jug. Kako? Kako nešto da instaliramo, a? What the fuck? Ja sve trudim se okao, znaš, da pazim na ovo. Šta je to? Ne znam. Da ga izvučem negde, da ga uštekam, da se ni ne vidi. Čije? NXS. SXN. Kako kreš? Ili ovako, ili ovako. Ta je ovo. Dok sam ja bio zauzet skidanjem ovog kvazi nosača, sa nosača motora, te je skinuo od turba ovo glavno crevo, ili ti... Ovo, tu siću. A šta se krije ispod toga? Ispod toga se krije... Spinny boy! Nešto što ne želite da vidite na usisu vaše turbe. Kaži ljudima šta piše. Salvo jedan. Lepljivi sintetički podmazivač u spreju otpora na veliku. Lepljivi! Kako je lepljivi? Sigurno bolje. Inače, zaljubio sam se u srednjem gidoru. Ja. Ne znam zašto, savršeno. Al' podlučimo se. Ja. Isto. Volimo isto. Što se tiče žena, do sad sam nekako trpeo za računu, ne praštam. Sa drvene kapije dušu dola. Da. Evo ga! Catch can! Bukvalnom smislu, can. Šta je ovo? Tegi, ovde ispod na downpipe se krije jedan ultra skriveni šraf. To će ostaviti tebi da ti si ipak makro. Stvari, ovo. Skroz pogledove. Četvrti. Mislim, vidiš gde su ova dva, tri? E, možda pretpostaviš da je četvrti tačno ispod krivine od downpipe. Ko je fora, bre? Mopći ću morat skidati alternator da bi skinu downpipe. Ček, ček, ovo morate vidjeti. Nisam ovo očekivao. Downpipe. Alternator. Nice. Downpipe je na brzodom. Kakav inženjering? Ne, ja ću ovde definitivno napraviti neki ozbiljni inženjering jer ovo me sve... Ja, i onda kažu kupi tuđ projekat. Ne, nikad! Znači, mi smo hteli da uradimo video. Da li vredi kupiti tuđ projekat? Ne. Napravili smo video. Da li vredi kupiti tuđ projekat? Ne. Stvari? Što? Vidi kako lepo se kriven šrafić. A, druže, ne, znači moram novo crevo stavim sve. Naravno. Znaš zašto? Zašto? Zato što kako ćeš ovo sa, na turbo? Viš, sa, naj, znači ovde gde bi on trebao se luftira, ide u posudu, jel? On odatle ide na turbo, a sa bloka bi trebalo da ide na turbo, mislim. I šta mu dođe onda ovo crevo, te ovo, šta je ovo sunce ti kaj sam? Jer nije ni samo povezi sva creva i to će raditi, nemaš. Moraš imati i ovaj kretanje. Fluida. Hlađenja. I onda se pitamo što je turbo stradao? Sa jedno 18 metara creva. Pa nije negdje to crevo bilo tako, ja sam natakao. To je inače crevo bilo tako. E, ovako trebaš, ono bosozoku style, znaš, da ideš i da ti creva vise napolje. Fuck yeah! Znači, menjamo strategiju rada, nismo hteli da diramo creva za vodu, ali pošto je ovo urađeno, odlučili smo da ćemo i creva za vodu svada poskidamo, antifriz ispuštamo, tako da će malo više prostora dobiti i onda ćemo to malo rešiti lepše, recimo, izbacit ćemo ovo. I ove ostale stvari ćemo, nadamo se, lepše uraditi. Vidim, mi otpuštamo antifriz ovde, počne ovom autu da curi. Evo vidiš, brad, ovde curi sam, brad, ne pa je ispušiš. Neću, ljudi, šte kažete na Škodu, a? Lepa boja. Ovo nije naš Škoda, ovo je naš drugar koji je doterao Škodu u servis. Da popravi sam svoj auto. I da nama ometa i uzima alat. Pazi da ti ne napunim patike.
Lajte, kjeri ja. Jao, što nam pravi zazubice. Jedan ne vidi se. Ne ispadne, daš da ne reklamiram. Interesantno što se mi upravo bavimo modifikovanjem već modifikovanog auta. Da. Evo taj gdje je to bilo. Odsev. Na tačno pored šana. Ja slavim. Kupite tuđi projekat. Crevo za gorivo. Nego ovo možda i jest crevo za gorivo bilo. Ne. Žima me unutra. Nije, vidi se krunac. Pa dobro, možda je star. Ovdje, ne delim da je star. Pa topran, ma, nima je toprana, nema je ništa toprano. Tako se radi da je toprano, ima se problemi. Eto, kaže, tegi topran creva ne valjaju. Topran creva, za gorivo. Nešto je zanimljivo, samo koliki su prečnici ovih kablova. Ovo meni nešto tanko. Ja šta je, vidiš, ovdje su debela. Debeli kablovi, kakvi bi trebali ovdje, šta je, ovo je... Nije ni pol kvadrata. A to je, vidiš da je lepnja. Pa nije ni pol kvadrata, nešto prozijem. Skidem ja njih skroz. Nešto prozijem. Šta su to? I naravno da je jedan šestica, drugi osmica. Evo ti kakve stežice. Nikakav. 0,5 kvadrata, druž. Ne znam da li... Čekaj, kamera moram da izvučem da vidi. Ajde, svetlo da stavim. Da li vidite... Ne može kamera ni da fokusira koliko je sitno. Evo kroz šta je išlo. Struja za pumpu, za gorivo. A inače pumpa obučila je pompera. Da, ne jedva i vidite, ali ovo je jako sitno. Istrebljujemo gremljine. Istrebljujemo. Hajka ne gremljine! Pazi kiša! Čisto onako da znate, nemojte da pijete antifriz. To što gledate njega sad na snimku kako pije antifriz, to ne znači da treba i vi da pijete. Ja to malo suptilno lečim svoje golden shower fetiše. Golden shower si zamenio za purple shower. Red shower. Nije nam u planu da ova kućna proizvodnja nosača ostane na autu. Već sad stavljam se na pumpu, samo da pumpa ne visi dok se auto vuče po dvorištu narednih par dana. Planiramo da auto bude na točkojima, da bude osposobljen za vožnju što pre, tako da ovo ide samo privremeno, ali zapravo privremeno, ne ono privremeno koje traje godinama. Ili se mrdno? Mrdno! Ne znam gdje da ga... Aha! Ček. Ja se bojim da nećemo morati da... Morat ćemo. Što? Tamo pipe. Diš ga. Tamo da izvučem ovaj erektirani bakar. Bakar! Viš, ovaj deo mi se nije sviđao zato što je bio odmah ovdje iz kolevke. Jedan deo je... I umotan je odmah ovdje s kablom. Već si opališ ovdje, procuri gorivo iz varniče. Vidio sam na mjestu gdje je zapravo nikova. Prvo što ovaj inače bakar je nedovoljnog kalibra. Za ovaj zakup. 8 mm. Trebalo bi veće. Pa trebalo. Drugo što je ovdje restriktor. Na 2 mm. Da li to može da se iđe da ne odbog downpipe-a? Moći će. Je sigurno? Kapiraš jednu drugu, gospite.
gledaj. Rekao James Brown, watch me! Čisto da i vi budete upućeni šta je problem, pošto ne vidite kamerom ovdje. Problem je ovaj downpipe i ovaj poklopac od alternatora se poklapaju. E sad smo mi prokljubili da je... Čekaj, gde mi ruka? Sva elektronika dovde. A ova džombica je bukvalno ono za luftiranje. Pa tu ide crevo inače ovaj... Tako da ćemo mi da skinemo, skinemo ovu deklu, da bi mogao downpipe koji je nje, da siđe. Da ti kažem za šta to služi? Za šta? O tom alternatu. Pa zbog toplote i gasova koji se... Trčiš nevi. Tele, trčiš ko tele po drugo. Taj alternator ima u sebi ventilator. I to što nam sad smeta je usmerivač. Taj usmerivač, to jest na taj usmerivač, ide crevo. Koje ide na dizne. Dizne su imale kućište. Za hlađenje dizne. Znači ja gledam Nunu i nije mi bilo jasno šta se dešava, ovo šta je, ovo šta. To je ono italijanski inženjering. Pa hladi dizne, znači ne mi veze s vezom. Mislim, ajde okej, ohladiš dizne, dobiješ malo horsepowera, ali ona... Ne žavit ništa. Pa ne žavit ništa, ono. Ovo male radi. Ovo prgane, no? Bože, bataj to po... Bacaj. Mali blesak. Razlog zašto sam ja sad upravo skidao točak jeste što ovaj auto ima dva distancera, što ne sme, ne ovaj sistem, i dobijamo to da je ova rukavac od glavčine suviše kratak i da zapravo, tačno koliko je on velik, on bude u ovom konusu, tako da uopšte centralna ne naleže gde treba i točak nam stoji na brezonima, a takođe i centralna nije 58.1 kao što je auto. Tako da to moramo da rešimo, pa sljedeću hoću to da premerim i da vidim kako da izvučemo da se to uradi i da to bude kako treba, da imamo 10 mm distancer, a da ovaj, sve to paše. ATG je usput izvadio to. Veoma alternativnim metodama smo zaključili da ovaj Jugo, jednostavno njegove amortizeri ne dozvoljavaju više od ovoga. Uc, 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 uc. Tako da smo zaključili da ćemo da rastavimo distance od 16 mm, pa će točak malčice možda virati. Za 5 mm, a možda, eto, možemo još malo da rubove izvučemo. Što se tiče nazad, bez brige, 20-ke mogu. Tako da ću ja da sredim tegi u distancere za ove točkove. I matice. Da je mu više na 120 ne trese, pošto se ovaj točak drži samo na brzonima. Bukvalno, i matice ću ti srediti. Kao poklon, druga razlika. Koje boje? Pa za sad ćeš dobiti one niklove, neobične, zato što nema drugih boja u ponudi. Ne, ja volim niklove. I sad ćemo da vidimo porođaj. Nešto, moći doktor izaći. Što? Ja, kuronja! Uhvati ga kao ponosna majka. Čekaj, ako se vidi. Spinji boj. Čekaj, vidim samo koliko ima lufta. Stani. Ohohoho! Jel, nije strašno ono što ti je kućište? Ali lufta ima na sve strane. A, druže, pa ovdje ima se portu, je fino. Viš, čak i nema puno se portu. Viš, ovo da bi ga malo skino. A, da vidim kako izgleda ova strana. Imaš malo lufta između kućišta i impelera. Zazora. Ne znam koliko vidite, ali ovo ne treba ovako da se vidi. Jedna stvar koju želim samo da objasnim. Mnogi su pitali koji je ovo turbo s čega. Ok, to smo znači rekli smo, to je GT2854R Garetov.
ono, nije Max Speeding Roads i slične kopije, nego zapravo jeste original, što je odlično. A od kog je to auta? Pa to je od auta takozvanog Nissan 200SX ili ti Silvije S14. A takođe je išlo i na Nissan Sunia 3 hatchbacka, onaj GTI R, njihov Pulsar, kako su ga već koji zvali, u suštini na SR20 motore. Eto ga, to je taj turbo. Tako da, sada na remont ili da nađemo prvo ko može da remontuje uopšte ovaj turbo.